Otac Tadej bio je jedan od najcijenjenijih duhovnika novijeg vremena. Njegove mutre misli leče dušu, smiruju i srce. Možemo da idemo kuda hoćemo, radimo šta hoćemo, pa opet nije to sloboda. Sloboda je ona gospodnja sloboda, kada je čovjek oslobođen od tiranije misli, kad ga ne tiranišu nikakve misli, kad živi u miru. On je tada stalno u molitvi, stalno očekuje Gospoda, radi po savesti, trudi se. Svaki posao radi od srca. Celokupno biće naše treba da učestvuje u molitvi, i u radu, i u svemu. I da ne budemo ratnici na nepravednoj strani, da ne ratujemo ni sa kim, da misleno ne ratujemo, da budemo pomireni sa svima, da ne primamo uvrede k srcu. Ne lutajmo mislima i ne gledajmo šta drugi rade, nego gledajmo šta mi radimo, šta od nas proizilazi, da li tešimo ili osuđujemo, da li praštamo ili volimo. Nema ni jednog trenutka vremena, niti jednog koraka prostranstva koje ne daje lekciju čoveku. Mnogo znači kad u kući ima molitvenik. Molitva privlači Božju blagodat. To osjećaju svi domaći. To osjećaju i oni kojima su srca ohladnila. Zato se treba neprestano moliti. Kad pomislimo nešto dobro svojim bližnjima, rođenima, našoj zemlji, celom svijetu, mi im zaista mnogo pomažemo, jer nisu je snaga i moć. Ako tuguješ bilo zbog čega, znači da si nisi potpuno predao volji Božjoj, makar spolje izgleda da jesi. Ko živi po volji Božjoj, taj se ni na šta ne brine. Kad mu nešto treba, on iz sebe i što mu je potrebno predaje Bogu. I ako se dogodi da ne dobije što traži, ostaje spokojan kao da je primio. Pusti to. Danas nas uvredi ovaj, sutra ko zna ko će. Mi stalno obraćamo pažnju na te uvrede, a treba sve to da savladamo mirom, da ne primamo k srcu. I kad ne primamo k srcu, onda neprijatelj hoće da vređa, no ako se to odbije od nas, to ne remeti naš unutarnji mir i posle vele ljudi vređaju, pa na kraju dignu ruke. Misli su poput ptica, ne možemo im zabraniti da lete, ali je do nas da li ćemo dozvoliti da slete i naprave gnezdo u našoj glavi. Ljubav je najjače oružje koje postoji. Nema te sile i tog oružja koji će moći protiv ljubavi da se bori. Sve se tu ruši. Briga nije dobra, jer ne samo da troši našu energiju, već nas mnogostruko upliće u klupko samovažnosti, gordosti i neverja. Ne smetaju nama drugi, smetamo samima sebi. Mi mislimo da je zlo napolju, da kruži oko nas. Ali ako mi ne bismo imali zlo u sebi, ono se ne bi moglo zakačiti za nas. Naše misli ne utiču samo na nas, nego na sve što nas okružuje. Moramo da upućujemo dobre misli, pa će nam biti bolje. Najlepše misli starca Tadeja, drugi deo. Svako dobro i svako zlo potiče od misli, jer mi smo misleni aparat. Utiče čak i na biljni svijet, budući da i biljni svijet ima nervni sistem. Svi očekuju mir, utehu, ljubav. Pokajanje je izmjena života. Potrebno je da čovjek ode do sveštenika ili svog bližnjeg da mu kaže šta mu remeti mir. Čim naši bližnji saučestvuju u našem stradanju, mi dobijemo utehu i snagu. Ako se mi okrenemo izvoru života, Gospod će nam dati snage da učvrstimo u sebi misli pune dobra, jer dobre misli, dobre želje daju mir i utehu svuda. Moramo se izmeniti. Daće Gospod blagodat. To je božanska sila koja deluje svuda, osobito u dušama koje traže Gospoda.
izvora života. Mir Božji se svuda seje. U Starom Zavetu piše: Sine, daj mi srce svoje. Gospod je jedina uteha i anđelima i svetima i svima koji ga traže. On je jedini beskonačan. Nema nam mira ako mi se naratujemo sa roditeljima. Duhovi zlobe gledaju da se mi po svaku cenu ogrešimo roditelje. Tada oni stiču vlast nad nama, a mi mislimo da je neko drugi kriv. Mnogi to uvide pa poprave misli. Ja uvek to kažem, neki prihvataju, a neki su suviše gordi. Što dajemo, to nam se vraća. Treba da smo mirni, bolje trpiti uvredu nego naneti uvredu. Ako pretrpimo uvredu, Gospod će nam dati snagu i mir. Ako ne pretrpimo, savest nam neće dati mira. Savest i božanski sud. Gospod gleda da li mi od srca tražimo da nam On pomogne. Čujemo mnoge reči lepog primjera života i kako treba uputiti bližnje da to rade. Ali, da li ćemo moći to da ostvarimo? Život na zemaljskoj kugli manifestuje se mislima. Kakvim se mislima bavimo, takav nam je i život. Potrudite se da imate dobre misli, dobre želje prijateljima i neprijateljima, vidjet ćete kako će to doneti dobar plod i vama i svima koji vas okružuju. Malobrojni su na zemaljskoj kugli smireni i krotki, ali Bog zbog tih smirenih i krotkih duša daje nam Gospod blagoslov da imamo izobilje na zemlji.